Da vidimo, mi Uroše, 2014. godinu, tvoj nastup, tvoja audicija, kako je to sve zvučalo? Uroš Živković, Beograd, 16 godina. Dobar dan. I ti si bio u Zvezdicama, jel da? Jes. Sad si mutirao, šta hoćeš od ove dve? Ajde, prvu, daj. A može samo za ton dole? Može. A samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim, život boema. Samo je ona večiti dokaz, da svako ima onog kog nema. Jer samo je ona još uvek daleko, zbog koje živim, život boema. Samo je ona večiti dokaz, da svako ima onog kog nema. Onog kog nema. Sad čekamo još godinu dana, molim te. Mogu da te stavim u takmičenje, nije problem, ali veruj mi, treba ti još jednu godinu dana malo iskustva, pa onda ideš. Ajmo, idemo dalje. A možda te i stavimo, vidit ću. Razmisli. Da. Dobar si. Da, to je ova scena ovde. Sanja, prepoznajemo dobro ovaj studio, samo u drugačijem. Šta je, vratilo ti se sećanje, Djero? Pa nisam ovo gledao dugo, ovaj snimak imam, ali to je mama nešto snimala svojim telefonom. Aha. Jel te primio, Saša, te sezone ili si ipak došao sledeći? Sećaš toga? Pa ne mogu da se setim sada da ne bude da slažem, ali čuje se i glas tu na audiciji. To je, ono, to je bio ono, čuli i videli. Centar puberteta, sve kroz nos. Katastrofa.